Dobar dan, dobro večer, veliki pozdrav svima, ja sam Miroslav Zuha i ovaj video je u stvari tema samog seminara i raspored koji će se održati 31. marta. Znamo da ste svi uzbuđeni da vidite kakva je ovo nova metoda. I kako će ona da bude vaš saveznik na putu, na radu, na se. Pre svega, važno je da znate, što smo ovo već ispominjali, da je ova metoda testirana na više od 1600 ljudi, koji su bili podeljeni u grupe, od grupe, u zavisnosti na čemu su hteli da rade i šta su hteli da postignu. Te tek nakon opsežnih istraživanja ugledala i svetlost. Na seminaru će biti o nama, o najvitalnijim aspektima u životu, jednog pojedinca, a to je zdravlje, međuljudski ljubavni odnosi, poslovni segment i poboljšanje finansija. Kroz dva sata, koliko će trajati, nastojat ćemo da vam približimo kako se podsvest solidariše sa svim ovim aspektima i pošto znamo da je ona vitalna i važna. Kod svake promene ne možemo da je izostavimo ukoliko želimo i promene i ozbiljne rezultate. Svi koji se prijave na seminar dobit će po jedan upitnik koji ćemo mi koristiti kao radni materijal za seminar. Zašto je to važno? Važno je iz sljedećih razloga. Svako od vas je individua, posebna osoba sa željama, htenjima, težnjama, strahovima i problemima, ciljevima. I mi ćemo svakoj osobi pojedinačno posvetiti pažnju na sam seminar. Moć posvesti nije masovni pristup, pa da mi trljamo lampu kod koga će to upaliti. Svako ko je ozbiljan i želi nešto da promeni u životu, da pobedi, da postigne, sa nama će to. Zašto? Jer mi rešavamo direktno vaš problem i prilagođavamo metodu vam. I zato dobijamo sjajne rezultate. Nakon sat vremena bit će pauza od 15 minuta, gde ćete moći da zakažete i privatne konsultacije u toj pauzi, ukoliko smatrate da ova metoda može da vam pomogne. I drugi sat će biti kao radionica, i verujte mi da će biti veoma zanimljivo, dinamično, a moći ćete i da nasutite šta čeka one koji žele da im ova metoda bude saveznik u životu. Na kraju drugog sata imat ćete 15 minuta za postavljanje pitanja. A potom će oni koji žele moći da se prijave i na tretmane, od kojih imate one na raspolaganju od 4 sata, 21 dan, 3 meseca i 6 meseci. Organizujemo i glasanje koje će biti ispod ovog videa, gde ćete se izjasniti, to jest koju temu biste voleli, pored navedenih da obradimo na samom seminaru. Koja tema dobije najviše glasova, uvrstit ćemo je u program seminara. I naravno, mi vam nećemo reći da je naša metoda najbolja, niti da je neka druga manje dobra. Istraživanja i rezultati rade u našu korist, u korist metode koja je zadobila najveće i najviše poverenja, pa i onih skeptičnih. Vidimo se 31. Veliki pozdrav od Miroslava do tada.